Bela mačka. Dao šef. A to za koga je? A? Za koga je to? Za nas. A? Za vas, a? Pa no. Pa dozvoljavaju? A? A? Koga ste pitali? Pa ni. A? Ni. Može neki ekser to da bude. Može li gore da se popne? Nemoj, pazi klimove. A? Klimove, pazi. Kamo si? Sve što te interesuje u muzeji pita. Sad ću oni dojde oko 12. Može li se gore popre? Ja ne odgovaram ako padneš. A? Ja ne odgovaram ako padneš. Ne, ozbiljno pita. O, pa ja sam najozbiljniji. Sve je klimavo, sve se ruši, sve pada. Oni su odobrili da poneko može da uzima, je li tako? Ovo čovjek kaže uzima za sebe. Ma i ovre ko može da se iskoristi, iskoristi, ko ne može, ne može. Pa to. A vi, ovo radi Pixi, ko radi? A to, naravno, ovi ljudi uzimaju za sebe, može li to se koristiti za trulo? Ma trulo ima trulo žala, mora se izbaciti prvo to, mora se rušno skuljati. Ostaju vrata, ostaju prozori, treba skinemo da...